Jeste! Snimaj! A? Dobro, ne, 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 ne. Od ovoga, od... Jesi dobio kvasac? Jabuke, od jabuke. Probaj! Probaj, dobar, domaći. Probaj što ovo, hajde. Nikad pio, od jabuke. Lep sok, Veljko, pi. Nikad nije lep. Viš? U, dobro. Dobro. Jeste od jabuke. Jeste. Jeste, bre. Jel, ja se, uzao sam ti kvasac. Dobro. Ej, no, sada mesi sve. Ej, taman će biti dok ne proradi autobus. Eto, kad proradi autobus? Pa od izbjeno sa lječeg, od prvog. Od prvog. Jer da, od prvog, ja. Ja ću posto otići pa uzeti velike one kalupe. Ali ne znam da sada kalupe. Učiš još kvasa, ti treba još? Neću. Ha? Neću. Ako treba uzeti još? Ne, pa uđi ja vlagi sa tim proradio to sa uzeti, ja. Ali treba da uzem i ulja onda i kave i šećera u rodnoj kući, ja. I kave i šećera, ja. Ne mogu ja ići u ladnice za jednu namirnicu. Ja, ja, treba da uzmem 6, 7, 8 namirnica. Ja, ja. A to moram iskat od Milana pare. Ja. Yes. On prodaje patke da pokupujem sve. Ja, pošto on ne da dođe 4 mjeseca, ne, i kad dođe ne da donese ništa, pričao sam. Daj ti meni da ja kupim, a ti ne moraš posle dolaziti. Yes. Ja kad imam kupljenje, neću posle, idem. Znači, stvorio sam zaliku. Ja. Znači, imam zaliku.